Po prvi put učestvujemo i mi smo prezadovoljni sa svim onim što se prezentuje ovde na ovom festivalu, znači dečijeg stvaralaštva, kao i koreografija i radionice koje su ovde, koje se organizuju. Tako da su svi prezadovoljni i ono što mi predstavljamo, to izaziva veliku pažnju znači, prisutnih i nadam se da će svi biti znači, oduševljeni sa današnjom manifestacijom.